opasnost od izbijanja sukoba na administrativnoj liniji između centralne Srbije i Kosova i Metohije uvek postoji, ali sada je povišeno, upozorio je stalni predstavnik Rusije pri Evropskoj uniji Vladimir Čižov. Situacija je tamo napeta i zaista rizik od izbijanja sukoba uvek postoji, ali sada je jasno uvećan, rekao je Čižov za televiziju Rusija 24. Prema njegovim rečima, nije čak stvar ni u konkretnom povodu, već u tome što Priština ne želi da ispuni obaveze iz sporazuma, koji su potpisani i aktualna administracija i njeni prethodnici. Povodom situacije na severu Kosova prethodno se oglasilo i Rusko ministarstvo spoljnih poslova. Rusko ministarstvo spoljnih poslova pozvalo je NATO i Evropsku uniju da ubede Prištinu da povuče svoje specijalne snage sa severa Kosova. Još jednom ističemo, snage NATO-a za Kosovo i misija Evropske unije imaju neophodan mandat da spreče bezakonje, pa stoga imaju svu odgovornost za zaštitu civila, obezbeđivanje mira i bezbednosti. Potrebno je izvršiti energičan pritisak na administraciju u Prištini kako bi je primorali da povuče svoje snage bezbednosti sa severa Kosova i spreči da se situacija pretvori u otvoreni sukob. Istakla je potparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova.